Ko može duže da gejmuje? Ko je ultimativni gejmer? Već više puta sam okupio svoje prijatelje da gejmujemo dokle možemo. To se nekada pretvaralo i u gejmovanje od više dana. Te epizode su sada postale serijal. Zato sam odlučio da podignemo lestvicu, da gejmujemo u najjačoj igraonici. Samo pogledajte ove opcije. Posle toga idemo na drugi nivo, na arkadne igrice i na kraju se takmičenje završava sa regularnim gejmovanjem kod kuće. Sve to sa ciljem da saznamo ko je ultimativni gejmer. Bio je lijep i sunčan dan, ali to nije bilo bitno jer smo gejmovali unutra. Ako se pitate kako smo završili u ovoj igraonici, ovo je razlog. Straight. Da, straight. Ova priča je počela davno. Čak pre 6 godina. Sićo, želim da imamo gaming manime tvojih uvoda. O, okej, aj malo strpite se, meni je ovaj dan bio onako, ne znam da vam objasnim, bio je poseban. To je bio dan koji ću pamtiti jer pre 6 godina, kada sam bio početnik youtuber, Straight me je pozvao na jedan event. Naravno, pristao sam jer sam bio uzbuđen da upoznam druge kolege youtubere. Gotovo nikog nisam upoznao pre toga i bio sam nervozan. Evo sada 6 godina kasnije, Straight je izbacio novi miris napravljen za gejmere. Straight je ponovo organizovao event, samo ovaj put tamo se nisu nalazili stranci, već moji prijatelji. Sasvim slučajno smo svi strastveni gejmeri. Evo 80% šanse da ću slomit nogu. Sad igramo prvu video igricu ikada. A po ovo će biti prelako, vole. Ne! Opa! Gadem, ajmo goca protiv Milana. Brate, ja nisam gejmer, ja nemam pojma da igram. Ovo je prva igrica. Vidio sam se da gejmeš. Ne! Aj, joj, nisam gejmer da pobedi, a? Zabrcao sam. Fa! Oje! Pobednik, pobednik. Evo nas sada u gaming prostoru. Okupili smo se svi dok smo se izgrlili, pozdravili, prošlo pola sata. Ja ću da vidim miris, bez da ga pojušim, ne da ga vidim. I onda se vraćam i gamemo. A, ljubičasta boja, sviđa mi se. Čekaj, ali hoću da uradim prve utiske u nekom okruženju da nema muzike. Da mogu sam se skoncentrišen na miris. Dere, zašto ovo te čini crno beli? Zašto je plavo i svetlo. Aha. Jako je dobar miris. Znači nije jak, fin je. Ne mogu da skontam koji je miris, tako prijatan je. Nemoj da ga definišem. Bola, aj pomozi mi. Mirišeš na pobozu. Dobar je miris. Ajde vidimo kako mi pomaže sa gejmovanjem. Ojoj, bra! Udarit ćeš ga! Ček, sad idem 200 na sat u banderu, vidim šta će se desiti. Šta, a mora menjati brzine? Kako mogu da menjam kola? Mogu nekog džipa da dobijem. Zna sam, doći džipa. Ovo mi je dream car. Nemojte reći muđi. Aj, ovo je najjača stvar ikada. Gle, brate, ako mi dobro ide, buraz. Šta se desi ako prevrnem auto u igrici? Ali je stabilan ovaj auto, brate, ne možeš ga prevrnuti. Znaš koji je doživje kad voziš, brate? Šta si u osmoj brzini, šta radiš, goce? Ne znam, brate, ne znam, ne znam, ne znam. Bac, prevrnula si! Uspjela si da prevrneš auto, ne vrem, brate. Ja ću pravom životu, imam dozvolu, ne brin. Idem do grada. Ideš do grada, a? Ideš na kafu malo, a? Molim te, god, smiri se. Baci drugu brzinu. Idem da skočim, mamo, da skočim. Ne! Vidi, ovo što možda skačeš, a? Pa da. O, ne, ne, Dario, padam, padam. Koliko ćeš puta prevrnut kola, god? Koliko ćeš puta prevrnuti kola, vrat? Ja tebi više neću da voziš kola. Ti nisi normalna. Gledaj ovo gamera, losera. Gledaj ovo gamera. Aj, joj. Opa! Pomiriši pobednika. Priđi mi. Dobro. Dobro, dobro. Kako se ovo zove, vrat, objasni mi? Ovo je eau de toilette. To je voda iz toaleta, tako se zove na francusku. Kako se na srpskom zove? Toaletna voda, to ti je kao jače od parfema. Ti ima više koncentracije, kvalitetnije, sve to što. Manje. Evo ga, evo ga, evo ga, evo ga! Opa! O, brate! Yes, jen, jen, vraćam se igrom. Gdje je? Adrian nije nogao. Nogao sam se. Ajde, hoću ja protiv tebe, Dario. E, dobro. Ajde. Iskra, ne, ne. Jen, jen.
Neeeee! Nije upalio cheat code. 2-1. Brate, ću ja nešto pobediti. Brat, sad imam neke flashbackove, ja sam vidjela vaše klipove da ste ti Milan igrali Just Dance. Jao, da, brate. Igrali smo Just Dance 2015. Pusti klip sada. Sad je kraj, brat, ja ne mogu više. Izvini, izabra sam najtežu. Brate, ostane ovo je što, brate. Ko je pobedio? Razbio si me, brate. Sve si izgubio do sad. Bukvalno sve sam izgubio. Bukvalno. Daj nešto, dajmo fifu. Znaš da igraš fifu? Opa. Ne da! Opa! Bravo, bravo! Sad još 7 golova. Malo projektor treperi, ali to je tako, zašto projektor i kamera se baš ne slažu. Crveni karton. Penal. Tako je on i u životu nefer. Ha! Hvalim! Hvalim se, hvalim. Opa! Ne znaš kako se brani, a? Ne zna li kako se... Mbappe, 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 ajde. A šta je Mbappe, trojica ga napada? Ajde, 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 ajde! Što se kladimo da ću se vratiti na 6-6. Vratit ćeš se na 6-6. Ja ću tebe dalje da stignem do 6-1. Buras, 7-2, brat. Gubiš, Buras, gubiš, odustavi. Ne može da menjaš ove sveže. Ne može, vrati ga nazad. Što? Zašto ja ne znam da menjam, vrati ga nazad. Ne, vrati umornog. Ovog keseg je vrati umornog. Ajde, Mbappe. Ajde, Mbappe! Ja ću tebe dalje da stignem da budeš 6-6. 8-2, jel 8-2? Jeste. On je preozao joystick. Ajde, ne, sad ćeš da vidiš. Goco, bit će ponovo u skeču, ja sa šta jedno. Jedna proba. Može snimajuće. Ma ja sam one take master, može? One take master može. Ajmo. Da, zeleno, žuto, plavo, zeleno, crveno, crveno, žuto, plavo. Ajde. You and me, we used to be together. Don't speak, I know just what you're thinking. And I don't need your reasons. Don't tell me cause it hurts. Bravo, bravo. Dola, dola klikni ga. To. Ne, gotovac. Preteško je, znači bole prsti, brate. Gle, koliki sam ceo ovaj za ovom, brate. Ajde še jednom. Vas dvojci ga te zajedno i gubite. Ne, da gubimo, ne gubimo. Ne gubimo, bre, tek počnu tako. 0-0, e. Faj sad, faj sad. O, e, a! To, Maki. Sad se pomerila, sve je lagano. Ne, da vidi se. Skroz, imaš još. Wow! Sada, možeš malo da osvetiš. Ali lakše. To je to, bre. A sad ćemo sad, vratim se. Ne možeš više od ovo. Prešu sam igricu. Kako? Oooo! Ja pokvarit ću to, Dario. Stani, ja ću ispasti. Mogu se zavežem nekako. E, 80% šanse ću slomit nogu. I klik je bilo kao gledan. To je to. Aj, jao čoveč. Morio da prolaziš kroz krugu. Sve mi je jasno. Aha, cepi. Opa, Miško. Oooo! Oj, idiot! Oooo! Stani! Stani! Oooo! Stani! Buras, neću da igramo! Buras! No što se ovako odletio? Nema. Namešta s 10 minuta, igra se 10 sekundi. Buras, igra sam 4 sekunde. Hvala. Hvala. Dobio sam poklon. Nijem što je unutra. Okej, miris. Parfum, mi majica. Ja inače nosim 5XL, pitao sam, nemoj 5XL. Vidim da li stavimo ovo XL. Uopšte sad kako sam smršao, možda imam umu nositi ove manje majice. Opa! Lepo stoji, znala sam da će lepo stavati. Previše mi uska majica. Nastavljamo gameovanje! Ajde da im koji ćete high score da napravite i onda li mogu da vas oborim. U isto vrijeme, ajde. O, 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 o. Opas! Opa! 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 Bolja si od Boleta za sada? Jesi, brate. Bolet 90. Aaaa, za 5 je bolje od tebe bio.
90, svaka čast bole. Ajde imamo kako ću ja. Biće bolje od nas, 100%. Nema mi igraš taj. Ovog se daj malo drugoj. A, breš si mene. Breš si bolje. Dosta, ne mogu više snijem bolje me ruke, Dario. Previše. Evo, sam me krenulo, brat, šta ti gažu, više ako mi ide. Ajmo na sljedeći igrati, imamo koji je bolji gamer. Ajmo ti ideš sad u teretanu, čekuje se mnogo od tebe. Koliko si cijepala drva u mladosti? Nikad. Nikad. Bole, koliko prognoziraš od 1 do 15? 9. 9? 6. Aj sad sve snage. O, joj, ovo je bilo prejako god. O, 8. Najs. Jesi ti cijepo drva? Ne. Opa, wow. Aj joj, brat. Ne. Aj joj, Guca, razbila si ga. Razbila si. Treba biti drvosika. Opa, o. 5. Dobro. Dobar si. Dobar si, 11. Koliko si ti drva iscijepo? Ja sam se nacijepo drva i to onako oni... Nemoj ti objasni kako su bila loša drva, no možeš 5 puta da udariš. Aha, je. Pazi. Oh my... 15. O! Rekord. Rekord je. A još jednom. What the hell? Oh my god. Sad se baš manje. 10, 25. Blizu. Ajde imamo ovo, ja sam realno očajan u futbalu. Jesi ti kad igrao futbol? Ti si trenirao, ne? Da, trenirao sam, ali nisam tu. Si trenirao futbol? Ne. Ajde vidimo, možda imaš talenta. God damn, bro. Oh my god, 800. Bro, tebe radi ova teretana. Ajoj, brat. Misli da je prošli bio bolji, da? Nije? Oh my god, 830, 829. A levom nogom šutaš? A on je izbi dobro. Oho. Nešto šepaš. Au bole. Ajara. Boli noga, a? Dobro je bilo, brat. Ajo. What the hell? Tako ti ne možeš više od mene. Znaš što, to je skill, to nije snaga, imam skill. Ajo, bro. 9. Realno bio sam najbolji u svim igrama, baš zato dobijam pobjedničku nagradu. Vidite se šta je to. Drugi si, ajde! Prvi! Opa, pobedio si! Dobro. Nastavljamo gameovanje. Oni su izazvali mene 2-1. Ne, zašto mu ubio? Pa igramo jedan proti drugog. Ali nije ja prvak klikner, znam prvak klikner, zašto čujem kad on klikne. Jeste to salty gamer? Neću da igram više, pobedio se, možda. Evo igramo bilo koje igrice, hoćete vas dvoje 2-1. Ja pristajem. I ako me povedete, ja priznajem poraz. Znači, ako ne budem bio prvi, to znači da sam izgubio. Ovo je baš dobra igra, ali dosta toga je na sreću, tako da možda i neću pobediti. A opet ima dosta skila.
A jel, da je na skill-u, on pobedio. Sad, ajde na sve na skill-u. Ja sam Peaches, ja sam ova u roze haljeni. Ja prva idem. God si ide prva. Znači, biraš boju i jedna od tih boja je bomba. Vidimo da li God si imala sreće. Dobre, God se prošla. Nema šanse da ću ja dobiti bombu. Izabrat ću svoju boju. Dobre, dobre. Ne, majmun ispao. Dobre. O, bole, bole, bole. Ne! Ispao si, ispao si. God se na redu. Oh my god, oh my god. Ne! Ja sam na ovoj liniji, ljudi. Ja sam na ovoj liniji. Ja mislim da jest. Ja mislim da sam na ovoj liniji. Ja mislim da jest. Nemoj mene spržiti, sam ja na liniji. Ne! Ne! Sve pare sam izgubio. U jednom trenutku sam imao 3 zvezde, sad imam samo jedno jer su mi sve pokrali. I upravo mi Bole krade meni zadnju moju zvezdu, Jadanu. Bole je zadnji, ko je treći? Ja sam treći. God se pobedila. Ali to znači da ste vas dvoje sad mene pobedili u gameovanju. A ko je pobednik između vas dvoje? Ja imam jedan... Papir makaze, jedne sam. Bravo, to sam ja teo da kažem. Papir makaze. Yeeeeee! Posle svega na kraju ste i finalni pobednik. Dobro je što ste i pobedila, inače bi se ovo desilo.